Život je sve nešto iz početka. Juče i prekjuče, sutra ne vrede. Nema na svetu dva ista petka, dve iste nedelje, dve iste srede. Pa čemu onda razočaranja? Ako je jedna ljubav ćorak, odmah se drugčije i lepše sanja. I kad si najviše tužan i gorak, nekih se novih očiju setiš i shvatiš da letiš, divnije letiš. Ko je to video da dečak pati, da kunjak mezav i da plače? Svaki put moraš iznova znati da voliš bolje, da voliš jače. Ne da se vadiš, ne da se tešiš, već da se istinski do neba smešiš. Nema na svetu dve iste srede, dva ista utorka, dva ista petka. Sve nove ljubavi drugčije vrede. Živi se svaki put iz početka. Živi se da se nikad ne pada, da budeš snažniji posle oluje i da se u tvom srcu već sada stotinu zlatnih zvezda unapred čuje.